Akcija saniranja i sprečavanja stvaranja divljih deponija postala je gotovo svakodnevna aktivnost javno-komunalnog preduzeća Komunalac, a najčešće lokacije gde neodgovorni pojedinci ostavljaju smeće su u neposrednoj blizini vikend naselja. Najčešće su to Breskvike i blizina Vile Stanković u Čortanovcima. Direktor Komunalaca Slavko Puvača je na poslednjem redovnom sastanku analize funkcionisanja sistema 48 rekao da su upravo u Čortanovcima podeljene nove kante za odlaganje smeća kako bi se na taj način sprečilo stvaranje deponija jer su se vikendaši žalili da je nedovoljno broj postavljenih kontejnera. Međutim, Puvač je prilikom podnošenja dvonedeljnog izveštaja rekao da su u poslednje dve nedelje primećene nove lokacije gde se formiraju deponije. Neodgovorno odlaganje smeća je najčešće tokom vikenda, kada je prisutan veliki broj vikendaša koji ne samo što stvaraju smetlišta, već sve češće ostavljaju svoje nekadašnje ljubimce, uglavnom pse, koji postaju lutalice i novi problem za radnike javno-komunalnog preduzeća Komunalac. Problemi sa stvaranjem deponija i velikim brojem pasa lutalica traju već godinama i za rešavanje tih problema se troši ogroman novac. Postavljanjem i podelom novih kanti za odlaganje smeća, ali i nedavnim razgovorom sa vikendašima, postoji realna šansa da se problem, ako ne reši, onda bar umanji. Divlje deponije ne samo da ruže okolinu, već je i zagađuju. I time dovode u opasnost sve ljude koji žive u okolini, pa i one koje ovde borave samo tokom vikenda. Inače, u opštini Inđija bi ove godine trebalo da počne sa radom regionalna sanitarna deponija za sremske opštine Stara Pazova, Ruma, Irig, Šid, Sremske Karlovce, Pećince i Inđiju. Međutim, direktor Komunalca Slavko Puvače nedavno izjavio da ne veruje da će se broj divljih deponija smanjiti otvaranjem regionalne sanitarne deponije, jer se tačno zna šta će se odnositi na sanitarnu deponiju. Smanjen broj divljih deponija može se očekivati tek po izgradnji reciklažnog sakupljačkog centra koji bi trebalo da se otvori do kraja ove godine, rekao je tom prilikom Puvača. Prema njegovim rečima, glavni problem divljih deponija je što se na tim lokacijama istovaraju građevinski otpadni materijali, odnosno šut. Zato bi najbolje rešenje bilo da se pronađu dve lokacije gde će se odvajati i ta vrsta materijala koja ne spada u komunalni otpad. Druga vrsta rešavanja tog problema je podnošenje adekvatnih prijava i sankcija protiv nesavjesnih građana, dok je treće rešenje jačanje svesti kod građana da oni sami bacanje smeća zagađuju svoju životnu sredinu, zaključuje Slavko Puvača, direktor javno-komunalnog preduzeća Komunalac.